radila iz emocije i porodicu mu nikad prva nisam vređala. Ovom debelom pracetu koje vređalo uvek prvo mene. Ali bio sam kad sam imao emociju, a ove godine kad nisam imao, ja da sam rekao da je non stop dobro da to mogu da zabeleže, zato se njegova djevojka par njega otišla. Mužo, ja nisam nju priznao za djevojku svako jutro. Ali nije buraz, objašnjenje. Nije objašnjenje, ja je nisam priznao za djevojku. A spava s tom curom, ljubi se s tom curom, prodvodiš vrijeme s tom curom. Ali ja se oprat, ja je ne priznajem za djevojku. Ja nisam dobro ljudi, danas imam temperaturu, imam virozu. Opet me, gospođa i gospodin Smith napadaju. Brajlovići su me u duplom pasu napali. Opet su me Brajlovići napali ni krivog, umjesto da mi dao ruku i rekao hvala majstore. Hvala majstore. Ne može kad me volim. A prvo te uradio, sad imam problem sa tobom. On došao druže da se prepije sa mnom. Jesi ti meni rekao, izvini, da ćeš ti upao? Voli me i ovaj, a i ovaj. Jesi ti meni upao sad u izlaganje ili ja te? Jesi mene počeo spominjati? Pitao me za sliku, ja rekao da, zato što ti meni uravio. Jesi ti nešto kriv, Dužan? Ma ništa. Druže, ja ne znam u čemu... Pa ja ne znam što je tebi. Pa ne, nego si opet u istom onom moodu u kojem si bio. Ja sam samo tebi rekao. Buras, ti si meni nešto pričao, uradio drugu stvar, kad nisam... Ja to napravim, ja to familiji svoj, ja s majkom sjednem kaj nemoj Filipi, više neću, mama i odem napravim. Ali šta si onda ti? Ali eto, takav sam, takav sam. Ali to nije dobro. Evo, loš sam, ti si dobar, ja sam loš. Nisam ja dobar, ali ja to ne bi uradio. Ti si očekivao da ću ja ispoštovat tebe koji si me prozivo, vrijeđo mene, moju djevojku, napadu, malovažavo. Ti meni značiš druže. Tebe ne smije niko ovdje ništa. Ti si meni isti kurac, koji svaki drugi. Pa ti si meni isto. Pa ja od tebe ne očekujem da ti budem nešto, a ti od mene očekuješ. Ali ja ne očekujem ništa, bura. Mene boli kurac. Meni ti da se ujutro pomiriš s Majom, meni isto pomirili se, svađali se, bili ne bili. To je razlika između nas dvojice. Da, što mene boli kurac za tebe, a tebe ne boli za mene. Mene boli kurac za sve. Vidim. Za sve. Ali buraz, barem sam malo čovjek. Druže, ja ti nisam žena, ovo je tvoja žena. Ovo je tvoja žena, nju si ženio, ne mene. Meni je bila djevojka. I to je sve što ja ti nisam bio dečko, nemoj napadat mene. Ali ja ti kažem, nije objašnjenje. Bio drugi odo ja sad kod ove novije djevojke. Rođa. Odo spavat s njom, radit sve najstrašnije. I dođeš meni. Sve, da. Ljubav, ha, hu, i ovo, ono. I poslije ja se ograđujem od tog. Kako on ono kaže? Šta kaže? Što? Kako se ono ograđuje od tijela? Kaže, nisam priznao, ja i nisam priznao za djevu. Da, nisam. Znači, ja mogu rad sve ovdje, stat. Ali ovo je bila upućena. Ja se ograđujem ovdje, ne priznajem za djevu. I sve oprošta. Da sam ti govorio, nemamo perspektivu, nemamo budućnost, nećemo biti u vezi. Imam emociju prema Aleksandru. Ma daj, ne seri, Filipe. Ma što onda nisi bio s njom? Što si njom što? Mi nije ni uopšte pričao, čak je rekao. Pa kako možeš reći? Upravi, Aleksandra, sad imaš potpuno pravo ovdje spavati s nekim drugim momkom. Ne moraju to biti emocije. Može, ali je ne mora... Pa će se vratiti Filipu, to je sasvim. Druže, ja neću to... Samo reci za tog momka da se ograđuješ da ga nije spritala za vas. Da, dečko, ali taj momak, ako nije moj prijatelj, ja neću biti ljut na njega. I ja neću više se vraćati s njom u odnos. A ona te toliko voli, to je tolika ljubav da je ona tebi sve to oprašta, bura. Eto, oprostila. Druže, vi ste si praštali još gore stvari. Jesi ti jebo Maju Kovačević? Ali ona mene nije prevarila niskim dok sam ja bio tu. Jel ti oprostila? Ona meni nije niskim prevarila dok sam ja bio tu. A dobro, znači ti sad porediš mene koji sam jebo, a sebe ne poredi. Ali ja ne govorim s cijene strane. Jesi ti li je bio zaljubljen pa jebo? Ja ne govorim s cijene strane. A vidi kurca, ti bi meni, a ti što si nema veze. To sam ja uradio. Ti kad ga gurneš nema veze, a ja kad ga tutnem ima. A što sam ja tu uradio? Ne znam šta si uradio. Zato što je ona prvo nešto uradio. Ja sam tad prekinuo, bila Maju, nije prevario. Ja ti nisam ni rozno, ja ti pomoš pričat, zato što je nešto ovaj tebi pričat. Prijavio si mi to četiri minuta poslije. Pusti ti mene odmah u startu da mi ne znamo. Pričat zato što je tebi lakše, da se ide se s tim, da opravdaš to što si uradila s Filipom. Ne, ne, pravda. Ne, ne, mogu, dajde završi. Ajde. Znači, Majo, ja tebe nisam prevario. Ja tebe nisam prevario, tebi je to samo razlog, zato zbog ovog tvog. Ne. Moja prevara je moja prevara, tvoja prevara je tvoja prevara, jesi? Ja sam tad u pušioni najstrašnije završio s tobom. Prvi put da sam stvarno završio s tobom. Ne, to je bila naša svađa. Ja sam u tom momentu završio s tobom. To je bila naša svađa. Ne, takva svađa to nije bila. Nije bila naša svađa. Ti si bio pijan kao letva. Mi smo se posvađali najstrašnije. Ti si 10 minuta nakon toga otišao imao seks sa drugom devojkom. Valjda ja znam jesam li prekinuo s tobom. Ma daj, Bilale, sad se vadiš na to. Ti si mene prevario i ja sam tebe kraj priče. Kraj priče je svakako. Da. Ali nemoj mi pričat to da sam ja tebe prevario. Emocija najveća u kući. Ma nema emocija. Za mene. Laže, volim i dan danas.
Maš. Takva emocija. Ajde, pogledaj moć, okreni se. Evo, pogledaj, ja ću te uvoditi. Lažeš, evo. Lažeš da me ne voliš. Evo, gledam te uvoditi. Lažeš da me ne voliš. Evo, jebite mi matije, ako ja nešto uradim. Sad su bjesan. Ne, nisam bjesan. Razumi, nema ništa, nikad, kunijem ti se sivim. Evo, sustržno što ja te znam u dušu. Ajde, gledaj, koliko hoćeš, hoćeš dosta. Ma, znam ja tebe, si ti normalno. Znaš koliko mi treba da te pročitam? Dva minuta. Šta hoćeš? Hoćeš još da te gledam? Previše si ti slab na meni, mlak. To je tvoje mišljenje i misliš da su svi slabi na tebe, svi mlaki na tebe. Istina je. Okej, on ti je prelazio jednom, dva puta, ne znam koliko puta, i on ti je prelazio. Razumije, svi ti prelazio, ja ti neću nikad. Ali sad ako stvarno imaš tu pravo, ako pravimo neku retrospektivu vašeg odnosa, ti jesi prvi načinio tu preljubu. Nikad, ja sam svom prekinuo, ljudi. Tako je, jeste. To je samo njeno opravdanje za ovo što je ona uradila. Ne kažem ja da to opravdava ovo što je ona posle uradila. Ali ako negde na ta stavljamo i njene greške i tvoje, imate i ti ona greške. Okej, ali ja ovdje da se sad nešto pravdam, objašnjavam. Znam kako stoji situacija. Znam da sam tad bio prekinuo. I to je to. Da, opravdanje nakon 10 minuta veze godine spavu sa drugom. A što sam to uradio? Uradio sam to zbog nečeg što si ti prije toga uradila. Ma šta pričaš, šta kako si se ponašao u dubiozi tu noć sa igračicama, sa Sarom koja je pevala devojka za nju. Jesi oprostila to? Nisam ti oprostila. Nisam ti oprostila, ja ne opraštam, Darko. A normalno da nije oprostila kad je ona sad naš isto pogriješila. Ne, ja stojim iza toga što sam uradila. Ja stojim za razliku od tebe. Ja iza toga što sam uradila stojim. Pa normalno da stojiš kad si uradila baš. Pa naravno. Pa ne možeš reći da ne stojiš. Pa da, ali ti ne stojiš. Ti kažeš mi smo završili. Jesmo tad. Ne, nismo. Mi smo zaposlađeni. On hoće sebe da opere da ispadne žrtva. Maja Marinković. Ne, nikad ja neću ispati žrtva. Nemam kako ispati žrtva. Na koji način ja mogu ispati žrtva? Što sam bio s Majom i ona me prevarila. Nisam te prevarila na kraju krajeva. Ok, ajde, nek bude i da jesam. Ali ja to, jednostavno, znao je on odlično kad je Filip ušao u kuću kako stoje stvari. A kako stoje stvari? Pa ti si mene pitao što si čudna, što ne možeš da imaš seksualne odnose sa mnom i ostalo. Osjetio si da nešto nije u redu. Tad sam bio ludo zaljubljen. Nisam bio dobar, vjerovatno da sam bio razmišljanja kakav sam bio na početku realitija, kakav sam na primjer sad. Vjerovatno to mi ne bi tako bilo, nego sam ja sve gledao upad, ne smiješ gledat vamo, ne smiješ ovo, gledao sve da budem dobar. A što si bolji, više će te neko drugi nagusti, tako ti je to uživo. A nije bilo, ali izvini, molim te, ti se ponašaš kao da ne možeš njenu grešku. Imam ja grešku, ali ne može se ti pravdat zbog mojih greški. Ja se ne pravdam, ja stojim iza toga, ja tebi kažem što se meni desilo. Ok, svaka čast, ti stojiš, evo stojim i ja i to je to. Ok, to je to. Ja mu stvarno ne želim, Darko, ništa lože. Ja priznajem da sam ispala loša prema njemu iz razloga što sam pričala. Ja volim svog dečka, ja poštujem svog dečka. Da, nije on meni bio nikakva igra. Ja se jesam zaljubila u njega, jesam osjetila tu emociju, ali neke stvari su bile jače i preovladale. Šta da radim, Filip i ja smo neko ko... Čak i u onim prvim danima nisi ni htjela ni seks, izbjegavala si. Ma nemoj da lažeš, znači bilo je i više puta, znači nemoj da lažeš, boli me kurac, više ko će šta misliti, bilo je više odnosa i kad je on ušao, jednom je istina da jednom nije htjela, ali je bilo. Znači ja da šutim i da pričam i da pravdam tvoje neke postupke, bilo je svega. Šta kada? Od kad je on ušao. A to da ja slušam preko TV-a kako ti pričaš, ma nije da bi se nekom drugom ušutala ili nešto, to me boli kurac. O čemu pričaš ti sada? Kako narode bilo seks? Ne razumim, nego o čemu... O eto, ali ti dođeš, kažeš, ma jednom, samo... Šta, kad sam ja rekla jednom samo? Ja od tog momenta bilala, nisam više drugačije gledala, a ono, ha, hu... Ne, bilo je jednom odnosa. Jednom samo. Jednom sam, okej. Da, jeste bilale. Jeste. Jednom jeste bilo. Jeste, jednom, jeste. I ti si onda mene pitao, zbog čega... Nemoj me samo dira. Zbog čega ne želiš imati seksualne odnose sa mnom, ja sam tebi rekao, zato što ne mogu. Jednostavno, Darko, preseklo me kad sam videla ovog idiota i to je to. Šta da radim? Ali, Majo, menjala si i neke priče, na primjer, klela si se bilalu i na ljubav i na tu zaljubljenost i tako dalje, a onda je bilal otišao, prošla neko vreme i komentarisala si situaciju sa zadrugarima i negde znala često da kažeš, ma da, kao dobar je on dečko i kao dopao sam meni, ali nisam se ja ni zaljubila, uopšte to nije ništa ni bilo, ja sam se istripovala, ja sam se zavozila ili šta već. Kao da ti je bilo lakše da omalovažiš tu emociju prema njemu i taj vaš odnos. Da ne bi tvoja greška imala toliku težinu. Ne. Moja greška je moja greška, Darko. Ja nikada nisam bila neko ko ne stoji ispred svojih grešaka. Onda ne bih ja to nazvala ni greškom. Ako sam ja to nešto želela u tom trenutku, to je kraj svake priče,
Ja znam da možda to nije ispalo, ne možda, nego sigurno nije ispalo lepo i nije dobro za mene, kao što se ispostavilo. Ali, prosto, ja sam neko ko uradi onako kako oseti. Ja se jesam zaljubila u Bilala. Jeste postojala simpatisanje, ta neka hemija. Ali mesec i po dana, dva naše veze u kojoj se dogodila i prevara i ono šiblje i polivanje ceduljice tu od koje kakvih... Znaš, Darko, veruj mi, ja sam malo zeznuta po tom pitanju. Mene kad stvarno, kad ja ukačim neki pogled pogrešan, ostaje mi ovde zarezan.